U ovom videu sam odveo Liama na tetoviranje. On ima samo 7 godina, ali danas smo odlučili napraviti njegovu prvu tetovažu. Koja će ujedno biti prank za njegovu baku, jer ona mrzi tetovaže. Jako je dugo birao tetovažu, ali nećete vjerovati šta je izabrao. Ostanite do kraja videa da vidite kako je baka reagirala na njegovu prvu tetovažu. I pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Kao što vidite, nalazimo se u tattoo salonu za tetoviranje. I vjerojatno ste vidjeli naslov videa i možete pretpostaviti zašto smo ovdje, ali sad će vam Liam objasniti zašto smo ovdje. Zato što ćemo danas prankovati baku. Kako ćemo mi to nju prankati? Da ću ja tu ovdje tetovirati. Uglavnom, moja mama jako mrzi tetovaže, ide u crkvu, moli se Bogu i tako to. I to je valjda protiv vjere, nemam pojma. Ja sam se cijeli istetovirao i svaki put kad bi ja napravio novu tetovažu, ona bi izmolila jedno 45 očenaša i zdravo Mario i šta ja znam. I stalno se moli zato što sam ja tetovirao. I danas sam odlučio da dovedem Liama kojeg jako voli na tetoviranje. Ja danas sam izabrat jednu brutalnu tetovažu da baka poludi. Ti ćeš danas izabrat tetovažu koju ti želiš, okej? Okay? Okej. Okay. Ali ne znam, mislio sam možda, Liče, šta misliš da prvo ja se kao tetoviram i pošaljem kao baki sliku da malo poludi, jer već mene je već prekrižila i onda kad poludi, onda ti kao se tetoviraš. Okej. Okay. I poslat ćemo ju kao sliku i onda će ona možda misliti da nije to stvarno, ali ćemo doći doma, znači Liamu će biti istetovirana cijela ruka, tako? Znači, ali naravno neće to biti prava tetovaža nego ono fake, razumijete? Ali to ona neće znat, ja mislim da će baš poludit. Šta ti misliš? Čove, mogu si tetovirat križ da se ne ljuti. Ja da istetoviram križ? Ne ja. Ti? Da. Dina, sređela. Ne, tu. Ako idemo u video, imate 3 sekunde da bacite like. 3, 2, 1. Sad kad ste bacili like, možemo. Jo. Imate 3 sekunde da bacite. Subscribe. 3, 2, 1. Joj. Sad kad ste bacili subscribe, možemo u ovaj brutalan video. Ljudi moji, obavezno udarite like. Još malo smo na 400.000 subscribera, tako da podržite nas, radimo najluđe challenge, najluđe prankove. Jazavac mali. Dobro, sad ćemo vidjeti kad iglu bude zavol, ko će biti jazavac. Ti ili ja? I neće ovak da budu. Hoće te boliš, šta misliš? Ne. Evo, tu smo kod brata Daniela. Je li tako? Da. Hvala ti puno što si nam ustupio studio, znači za tetoviranje. Ako se želite tetovirati, tu je njegov Instagram. Pišite mu upit neki i dogovorite najbrutalnije tetovaže. Okej, okay, znači, znaš zašto smo mi ovdje? Pa, čuo sam. Znači, Liam se treba tetovirati, a smije ovako male djece tetovirati? Zašto ne? Zašto ne? Zašto ne? To liče, smijemo. Uglavnom, ljudi, idemo sad, tu je salon, sad ćete vidjeti kako salon brutalno izgleda, da istetovira Liama, tako da, idemo! Ok, ljudi, evo nas, tu smo, znači sad moramo odabrati neku tetovažu za Liama. Šta ti preporučaš, šta bi moglo biti? Ne znam, šta vijeme, šta ti kažeš? Ili da ono da bere, a? Neko ono da najbolje da... E, ljudi, pogledajte šta mi je upalo u oko, pogledajte ovo. Free tattoo removal, znači ako vam se ne sviđa tetovaža, dođete kod čovjeka i održam ruku i to je to. Brutalno. Ali prije nego što Liam bude išao izabrati tetovažu, prvo ću vas jest tu kao na stolicu za tetoviranje, da pošaljem mojoj mami sliku da se ja ponovno tetoviram i da izmali jedno tri očenaša i onda ćemo vidjeti kakva će njena reakcija biti na poruku. Tako da, idemo. Evo ga ljudi, znači sad ću se snimiti selfie, znači da se tetoviram, tu ima neki crtež kao što vidite Jokera, idem poslati mami WhatsApp poruku na WhatsApp da vidi, znači, da ovo kako će reagirati. E, mama, evo upravo rokam tetovažu, šta kažeš, liče tu, daj mi reci, evo vidiš ovog Jokera tetoviram, šta misliš, jel ti se sviđa? Aj, baš da vidim šta kažeš. Dobro, sad ćemo li to poslati na WhatsApp, dobro. Evo ga, kao što vidite, poslao sam mami poruku i sad čekamo da nam odgovori da ima će poluditi. Vidim da snima audio, tako da uskoro će odgovoriti. Jako me zanima, znači dugo već snima glasovnu poruku. Jako me zanima. Evo, upravo govorila, da čujemo što je rekla. Ličo, slušaj što je baka rekla. Pa stvarno ne znam šta bi rekla. Evo, stvarno ne znam šta bi rekla.
A ne mogu se ja toliko izmolit koliko ti možeš na sebe gluposti staviti. Prestrašno. Užas. Znači, rekao sam da će poludit, ali ovo je tek početak, ljudi moji. Znači, što će tek sad bit kad bude se Liam tetovirao? Jeste li znali da je izašao Saurus Gang Shop gdje možete naručiti najjače majice, hudice i kape? Naručite neki od naših proizvoda i time podržite naš rad da možemo i dalje snimati ovakve brutalne videe. Link je u opisu profila ili u opisu videa. Upravo sam poslala još jednu glasovnu, tako da idemo i zajedno preslušati. I šta si odveo tamo Liama da gleda te gluposti vaše? Baka nije ni spremna za ovo što će ovo biti. Okej, idemo sad tetovirat Liama. Da vidimo sad liče koje ćeš ti tetovaži zabrat. Da ćemo tetovirati? Ne znam. Reci nešto što ti padne na pamet. Ovako baš kostila. Bit će baka sretna. Kojeg ćemo? Ne tog. Ovog. Ovog? Da. Taj ružan lič. Ne, ružan ti je taj. Nije, on će tog. Ovog? Dobar. A, može. Može. Ljudi, mrtvačka glava, znači baš će se baka obradovat. Ko nije bacio like, obavezno lajkajte video, bacite subscribe, jer sad te kreće najzanimljiviji dio. A kad sve ovo završi, znači sad ćemo poslati poruku baki da sliku, i ona možda neće vjerovat, ali će Liam doći doma s tetovažom, tako da će biti ludilo, tako da obavezno ostanite u kraju videa. Ljudi, jel se sjećate ovog lika i pišite u komentare iz kojeg videa. On je upravo na terminu tu kod Daniela, oba dvojica se zovu Daniel, ali on je već glumio jednom našem videu. Pišite u kojem. I sad sam isto nezadovoljen. Dobro li vam tetovaži za bro, a? Ovo je premoćno. Gdje ćeš to staviti? Na rame negdje nek pukne. Tu. Tu na rame liče ti to ide. Ne tu. Donji u brutal, ovak tu negdje. Da. Show program. Gdje reci ljudima gdje treniraš u tom modelu? Najjačem džimu u čitavom gradu, znači Saurus Gym ekipa, kogod da nije, slobodno uletite. Treniram za džabe čitav mjesec. Nije plaćena reklama. Nisam platio ništa, tako da nije plaćena reklama. Za sve zaslužen ovaj tu čovjek. I hvala lijepo. Dobro, hvala Bure. Ništa, brate. Nemoj da neko sazna ko više. Uvijek, znači samo da je najbolje. Treniraš ovdje? Liče, te strah? Ne. Mislim je tetka kod ti. Hoćemo? Da. Ajmo, gdje radimo, na koju ruku? Tu. Može. Ovako ćemo. Ovo ćemo počistiti. Ovdje ćemo raditi. Aha, na podlaktac. Bit ćeš ko bajker neki opasni. Pa ćemo zalijepiti? Da. Kako će ovo biti dobro, e. Može tu? Da. Mogu se stvarno tetovirati. Učimo stvarno, a? Da. Ali kad naučiš 18 godina, može? Dobro, znači idemo sad. Sad idemo poslat baki glasovnu ovu video snimku. Da, nemoj dirat sad to. Hop. Bako, ako se može tata tetovirati, mogu se i ja pogledaj. Kako je? Super. Sad imamo baki poslat ovu snimku da vidimo bakinu reakciju. Znači šaljemo joj opet tu snimku. Tako, da vidimo. Ja mislim da će sad totalno poluditi. A sve je drugi kostur, a? Hoćemo drugog? Da, tu. Gdje ćemo? Odmah tu dolje? Da. Joj, hoće nam stati. Na bice. Ovaj malo veći. Možda na bicu gore. Ne, ovak tu. Ma tu ga stavi pa šta bude. Ličo, Ličo, to ti bombone, to je dobro da te ne boli kad te bude tetovirao. Moraš šećera uzimati pa. A baka upravo poslala poruku glasovnu, slušajte ovo. Jel vi to mene zezate? Nemoj slučajno da ga tetoviraš. Ni slučajno. Samo probaj, Filipe. Još samo treba kosturska glava. Ni slučajno da ga nisi tetovirao. Tako da, ljudi moji, sad ide još jedna tetovažica i onda idemo doma kod bake, da baka vidi to. Šta sad ti smiješ i ti ćeš batna od bake? Ovo je malo veća. Ovo će malo više bolit. Ovo će moći držati. Ja to je na hrvan, ja sam ja. Ohaj.
Da, ja se trebam tebe čuvati. Ja. Ljudi, to njega ništa ne boli. Aliče, ali bi sad htio sad stvarno da ti ja sad opustim, jel bi si istetovirao nešto? Da ili ne? Da. Šta, na primjer? Koči Hulka. Hulka, smeš? Kako je ovaj dobar, a? Mhm. Inače, morat ću sad lijam sutra ići s korcurskim glavama u školu da se ovo neće baš tako lako oprat, ali šta da se radi. Tako da, djeco, nemojte se slučajno, vi klinci koji nas gledate, nemojte se slučajno otići bez roditelja tetovirati. Još nemojte slučajno da ste to vidjeli na našem videu, nemoj tako da, ovo je samo zezancija. A, pogledajte kak imam tetovaže najedno. Dobro je, dobro, alo, alo, dobro je, dobro je. Dobro je, urušit ćemo, evo kam. Dobro je, dobro, smisli sam čovječ. Okej, ljudi, znači sad će nam staviti i meni i njemu ovo, salone ove, ne, kak se kažu. Nisu salone. Folije, jer znate uvijek kad se tetovira mora biti sa folijama, tako da. Evo ga, izgleda znači real, totalno. Naravno. I sad meni stavi malo folije, jer si i mene kao kužiš tetovirao. I onda da baka to vidi, e, bravo, jedan krug samo. I evo ga ljudi, to je bilo to, znači sad idemo lagano doma, kod bake, hvala brate još jednom što sam se pustio da držam po tebi u salon. Tako je ljudi, još jednom, tu vam je Instagram od gospodina, dođite se tetovirat, ali morate pitati roditelje, nemojte slučajno bez roditeljske dopuštenja doći, tako da, to je to, brate, hvala ti, smižemo se. Ajmo sad mi, baku, misliš da će se ugodno ili neugodno iznenaditi? Neugodno. Idemo ljudi sad pa ćemo vidjeti kako će se baka iznenaditi. Tebi će poopat nos. Tebi će ruku otkinit. Oba dvije ruke će ti otkinit baka. Vidimo se doma, čao. Dečki, bo. Filipe! Alo! Što radiš, Lijame? Alo! Lijame, vraćaj se! Alo! Lijame, dobro! Aj bog, dečki! Evo nas u autu, krenuli smo kuć i vidimo se kad dođemo doma. Liču, kak se osjećaš sa prvom tetovažom? Dobro. Baš mi je dopa tetovaža. Najjači ću biti u školi. Šta ti kažeš, ćemo dopustiti Lijamu da se tetovira? Aha, kad budemo 50 godina. 50 godina kad bude imao. Pa dobro, 40. Ne, 30 kod tata. Može. Kad napunio 18 i radi što hoće. Ljudi, upravo me zove mama, sad to jest njegova da. Baka. Slušajte sad, stavit ću na razglas. Halo? Jesi ti to šališ sa mnom ili si ja stvarno tetovirao? Pa šta je problem? Baš vam bilj ga za tebe, stavi si na nos ako hoćeš tetovažu kako god hoćeš. Ali nemoj njega slučajno tetovirati, jesme čuo? Pa zašto? Kako, zašto? Pa prvi razred ide već. Pa, prvi razred, već, kaže već. Kad budu 18 godina, nek si natakne na nos ako hoće, šta god hoće. A pa neku, on je ali, jako mali. Jel smije neku malu barem? Ne ono, može ni malu. Saurus Gang ili YouTube znak ili tak nešto. Ne može ni malu, ljubavi. On jer, je mali. On je sad baš zapao za neku kostursku glavu, pa... Užas. Dobro. Znaš šta je kostruska glava? Od čeg? Filipe, ni slučajno, nemoj me zezat. Ništa da mu nisi. A od čeg nastaje? Pa šta će ti ljudi reći, učiteljica i sve? Pa ništa, dobro, okej. Okay. Ajde. Ne, ti to mene zezaš, jel da? Ma ne, dobro, nećemo, aj bok, aj čao. Aj čao. Čuli ste ljudi, znači ona je prvo poludila, misli da se šali, ne vjeruje zapravo. Šta misliš ti, Ines, kako će ona reagirati kad držimo? Pa, nadrljačeš ti, ali ću nadrljati ja jer od mene neće očekivati da ju prenkam i to. Tako da bude tvoja mama sad otišla, ne bude mi više pomagala po kući i čuvala djecu u kući. Svi ste tražili video s bakom, znači ako želite još videa s bakom, lajkajte ovaj video. Ovaj video mora doći do 30.000 lajkova da snimamo... 50.000 lajkova ljudi moji i snimamo opet video sa bakom. Svi ste pisali u komentare da vam je zanimljivo da snimamo. Ne znam koji ćemo snimat video kad dođemo do 50.000 lajkova. Koju? Uništavamo njezin auto sa jajima. Ili na primjer da je ukrademo auto, znači ono kao mi imamo njen ključ i da ona... Ja imam rezervni ključ.
ona ima rezervni ključ i da Alijamo, ona ode sa Alijamom kao na onaj, kak se zove, igralište, a mi ukrademo njoj auto, liče, šta misliš? Da. Ništa, 50.000 lajkova i snimamo to, a sad se idemo požuri doma, Alijam, Ines, uloži, požuri brže, imaš brutalan auto, požuri, a što prije vidimo bakinu reakciju, tako da vidimo se doma, čao! Stigli smo ljudi doma, Ličo, da vidimo tetovažu. E sam što mi se ovdje malo ovako otišao. Dobro, nemoj samo dirati da izdrži sad. Idemo sada, kao što vidite, sam došli smo pred kuću. Spusti rukave i sad idemo u kuću, baka je unutra i ja mislim da ću preživjeti. On će svakak preživjeti, neće njega kriviti nego mene, tako da idemo. Govno! Vidi Gricka, Ličo, ko će prvi ući u kuću? Ti! Aj ti prvi. Ne, ti. Ja se bojim, aj ti. Sada imaju prednost. Ne, ja mlađi uvijek, ajde ti. Ne. U biti ja sam tata, ja ću reći ko će prvi. Ulazi. Ne. Ulazi? Ne. Dobro, ajde, ja ću prvi. Držite nam fige, ljudi. Ništa, idemo, tu je baka. Aj, Ličo, ti prvi. Ne. Ćao. Dobar tek, Tinko. Što radiš ti? Nije ništa, nemoj gledat bolje. A gle moj, ali ti se sviđa? Viš, ovo sam tu popravljao. Da nisi normalan, daj, na nosi tu stavite to. Daj, vamo dođi. Neću. Daj da vidim tetovažu. Nije se tetovirao. Nije? Onda ne. Daj da vidim. Pogledajte ljudi, mama ima majicu na križ. Pa ne mogu se ja izmolit koliko on pravi gluposti. Vamo dođi. Ne, tate konju. Znači tetovirao te. Konju jedan! Aj pokaži Lijana, gotovo je, moraš pokazat. Kostruska. Jedna... Dvije kostruske glave! Jedna manja, jedna veća. A zašto si mu to dao? Ali on je to tražio. A koliko ima godina? Mama, ali on je htio, kužiš, on je, ja sam mu rekao, čekaj! Pa koliko on ima godina? Ja sam rekao Saurus Gang da se tetovira, on je rekao hoću kostruške glave. Koji Saurus? Koji... Nisam. Ništa tetovirat? Nisam ja, ali konje koji... To je prank, to je samo... Prank! Vako, to je kemijske! To je kemijske! To se sad... Viš, može se skinit, gleda. Kako sam vam povjerovala, e! Kak sam vam, i tebi dat jedan, kak sam vam povjerovala. Jesmo te dobro zeznuli? Pa stvarno sam povjerovala. Znači, znao sam da će prank upalit zato što je ona uvijek bila protiv toga da se ja tetoviram. E, ali čekaj, šta misliš, jel bi stvarno mogli Lijama za 2-3 godine tetovirati? Ljubavi kad naučiš 18-20, nemoj nikada. On će biti svećenik. Ko? On. Jel da Ljubavi? Što bi mislio, će Lijam biti svećenik? Napišite u komentare. Pogleba kako se... A šalimo se, prava je tetovaža. Viš da ne ide. To se ne može... Ti stvarno ne ide. Pa poslije se može. S čim se to ide? Ma ne znamo što je to. Šta ne znaš od čega? Došao si iz tatua, kao mame Jovan, kak se to zove? Ne znaš od čega je? Kemijsko je bilo. Gle, stvarno ne ide dolje. Pa prava je, kažem ti. Da probamo drugu. Svaš, sutra moraš ići s dugim rukavima u školu, jes čuo? Da ti učiteljica ne ide. Biš ide malo. Češ da ti tata nije normalna. Biš da ide. Mamu sam isto zvala da kažem da ste tamo. Mama nije došla tamo. Pa bila su ovima s nama snimala. Evo ga ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da smo te uspjeli zeznuti. Jeste. Stvarno? Jeste, stvarno jeste. Povjerovala sam. Stvarno? Ozbiljno, da. A zezaš se? Pa ozbiljno. Evo ga ljudi, znači prank je uspio. Napišite u komentare možda neke druge prankove da radimo. Ne mora biti njoj, nego nekom drugom. Tako da... Znam. Nemoj se nikad tetovirati. Skupite 50... Ako skupi ovaj video 50.000 lajkova, prankamo dedu. On sutra dolazi. Misliš, a? Da. Odlično. Ljudi, pišite u komentare kakve su mi tetovaže, a vi bacite te linki za skoj... Ako ne bacite te reki, za skoj bi ja čuje i tetovila cijelog. Ne. Bez tati mama, gin gin.